Николия! Слушай, слушай, слушай! Мой стил, можете само да санјате, да нема мене не би ни водили агрове. Николия, ти си сијен као ватромен, пополим клубове, па стране наслоне. Круче прича која знам ић добро на памет, хује завидне, ајде објасните. Зашто се цветате дикентирано кера, а некада се бизнисмена или футбалера. Уђем у клуб, па журка почне, гукуза до подака као Порше. Бацају погледе и тактике лоше, свако ме хоће, ал сам забрањено воће. И све их занимам константно, неверовачно, екстравагантно. Што ви желите, ја урадим јавно, клуб се затвара кад ја кажем Байрон. Николија! Ево хелитон, добија, тема је си дробина, сваки дробина.